Dobrodošli u FAR, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1009. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Šta je tajna uspeha farmske priče porodice Stević iz Braničeva? Zašto se u Arilju, epicentru proizvodnje maline srpskog crvenog zlata, sve veći broj stanovnika okreće uzgoju jagode? Vreme je za Basa Rezon. Sponzor vesti Galenika Fitofarmacija. Aprilski sneg i mraz nadali su ozbiljne štete voćarima i povrtarima širom Srbije. Prema prvim pesimističkim izveštajima iz zapadne Srbije, gde je mraz bio najjači, zarada će biti trostruko niža od očekivane. Ova je prognoza voćara iz Užičkog, Arljskog, Požičkog, Bajino-Baštanskog i Ivanjičkog kraja. Sve vrste koje su već u vegetaciji oštećene su aprilskim snegom i mrazom. Malinari su povezali stabljike, prihranili zasade, velika je verovatnoća da je izgubljeno najizdašnije prvo kolo berbe. Na ostalim voćnim kulturama šteta je još veća. Na području Vojvodine proteklih dana su se temperature spuštale do 4 stepena ispod nule, tako da su ti mrazevi oštetili šljive, jabuke, kruške, višnje, trešnje i druge voćne vrste koje su u fazi cvetanja. Dodatne štete pretrpele su i kajsije, iako su one završile ovu fenofazu. Veliku štetu od pojave aprilskog snega i mraza sigurno su pretrpeli i pčelari. Hladno vreme ne dozvoljava ispašu, pa su mnogi pčelinjaci stradali jer nisu prihranjivani. Razgovori proizvođača mlijeka u Srbiji i najvećeg otkupljivača kompanije Imlek nisu mnogo urodili plodom. Posle kratkog sastanka jasno je da mlekare neće podići cenu, koja je trenutno 35 dinara za najkvalitetniju litru, dok mali otkupljivači plaćaju i 25 dinara. Inače, pre 7 dana mleko je otkupljivano za 42 dinara po litri. Prema rečima Sanje Bugarski, predsednica Asocijacije proizvođača mleka Vojvodine, stanje je alarmantno i ljudi koji se bave mlečnim govedarstvom na rubu su egzistencije. Cene nafte, struje i žitarica samo rastu, te stočari moraju da podižu kredite da bi platili dobavljače i mnogi su u ozbiljnim finansijskim problemima. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede i odgajivači svinja dogovorili su povlačenje 15.000 tovljenika koje će robne rezerve preuzeti od odgajivača. Ovde je reč o tovljenicima koji su se nalazili kod proizvođača, koji su ranije plaćeni također robnom razmenom, navodi se na sajtu ministarstva. Farmeri će dobiti nove količine kukuruza koje će im dodatno smanjiti troškove trenutne proizvodnje. Robne rezerve će obezbediti određene količine kukuruza koje će biti date kao pozajmica proizvođačima. Dogovoreno je i da se formira i radna grupa koja će uključiti predstavnike udruženja odgajivača svinja kako bi se zajedničkim naporima unapredio ovaj sektor agrara. Kada se u Arilju povede priča o poljoprivredi, malina se uvek nametne kao glavna tema. Nije ni čudo jer gotovo da nema ni njive, ni bašte, ni dvorišta u kome se ona ne gaje. Ipak ovog ranog proleća našu pažnju je privukao potpuno drugačiji prizor u jednom domaćinstvu. Šta se to novo događa u selu Mirosaljci? Tema je naše naredne beleške. S prvim danima proleća, arilski malinari, ili slobodno možemo reći gotovo svi ariljci, ušli su u rezidbu svojih voćnjaka. Ipak, makoliko oni dominirali u njivama, neretko smo u poslu zaticali i ljude povijene nad tamnim folijama. Nemalo nas iznenadilo saznanje da se tamošnje stanovništvo u sve većem obimu okreće proizvodnji jagode. Ipak, očigledno je da su u ovoj proizvodnji pronašli novi potencijal u agraru. Ovde je krenula jagoda pred 2-3 godine. Što se tiče proizvodnje jagoda, mi smo novi u tome uopšte. Na otvorenom su ljudi pre nas ovde počeli da rade na otvorenom. Vidim da su u neku ruku zadovoljni na proizvodnju. Sve zavisi proleće kako je. Ako je mnogo kišno, onda je verovatno i slabija cena i slabiji kvalitet. Jagoda recimo stiže pre malina, pa to je neki prvi dinar poljoprivredniku, to je injekcija za pomoć za dalje, dok stigne malina.
Uprkos tom zadovoljstvu, činjenica je da hladniji klimat tržišno sigurno ne favorizuje arilske jagodare, jer objektivno kasnije zrenje ne omogućava plasman plodova kada im je vrednost najviša. I upravo ta slaba tačka proizvodnje jagode u planinskim uslovima bila je inspiracija za avanturu u koju je zakoračila porodica Savić. Naime, Radetov sin Slobodan, koji je nažalost bio odsutan kada smo posjetili njihovo gazdinstvo, odlučio je da eliminiše tu slabu kariku iz lanca uspeha u proizvodnji jagode. Savići su se dohvatili dasaka, testera i čekića. Nekoliko nedelja su susedi uznemiravali upornim lupanjem i na kraju je nastala ova. Svaki do posljednjeg suseda pitao se šta i zašto to čini. To je neki eksperiment. Sina, žao mi je što nije tu, da ovo malo bolje nešto o tome kaže. Mi smo odradili taj jedan plastenik da probamo kako to izgleda. U jagodi, u proizvodnji jagode je 5 dana veliko. 5 dana nama stiže jagoda u plasteniku mnogo pre nego na otvorenom, ali kažem, ako bi stigla 5 dana ranije, to je novac. Vreme je tu u pitanju. Prošle godine eksperimentalno iz ovog plastenika je bilo, sad baš da kažem koliko jagoda, ne znam baš sigurno, ali znam da je sve prodato po ceni po 300 dinara u dvorištu. To je velika stvar. I zaista, i laiku je jasno šta je ovaj bukvalno rečeno sklepani plastenik doneo Savićima. Naime, u trenutku kada njihovi susedi tek uklanjaju suvo lišće sa jagoda koje tek počinje novu vegetaciju, na njihovim biljkama je prvi talas cvetova već precvetao i uveliko narastaju plodići. Kod njih, recimo, na toj otvorenoj proizvodnji još nema cvet, a kod nas je, vidite, i sami plod, recimo, veličine lešnika. I to je razlika sigurno između 20 dana i mjesec dana razlike. Ako to stigne 20 dana pre, to je, mi smo ovdje na prošloj godini prodali to pred kućom, nismo mogli da mrdnemo nikud. Bila je, kao što znate, i ta korona i to nije moglo nikud. Ove godine nadamo se da to pusti malo pa da može se izađe negdje. Možda bi mogla se postigni bolja cena od 300 dinara. Što se samog objekta tiče, očigledno je da je on plod tehnike sam svoj majstor. Ali takav on daje ono što je najvažnije. Dobre uslove za rani rast i plodonošenje jagode. A pritom ljudima okruženim šumom i drvenom građom nije iz džepa izvukao značajnije sumu novca. Mi smo ovdje uložili svoj rad, imali smo recimo svoje drvo, imamo svoj bansek za struganje, pa smo to odlučili na to, jer da ne bi financijski davali neka velika sredstva, ako ne uspijemo u toj proizvodnji, manja nam je šteta, preželit ćemo rad. Jednako kao i objekat i posude za supstrat rezultat su snalaženja. O tome nesumnjivo svedoče reči utisnute u ambalažu koje najdirektnije asociraju na more. Ovo je sin našao, kupio od uvoznika ribe i mnogo je lepo iskoristio. Za sad to je tako bilo povoljno, nije to bila neka cena velika. Rade Savić ne krije da je odluka da se jagoda gaji u vertikalnoj formaciji možda i bila presudna, jer gajanje na niskim bankovima koji zahtevaju kontinuiran rad u pognutom položaju nije nešto što ga mnogo privlači. Odlučio se ovako na 3 sprata da radi, jer u suštini da je jagoda u plasteniku, onda bi bio plastenik. Ovo pokriva plastenik od 90 petara. Znači, ništa više. Ona i ne može da dobije u plasteniku od 90-100 metara roda nego ovdje na ovih 30 metara. Pa lakše za rad. I kad sadiš i kad bereš i sve, nema ovaj donji red se bere sagnuto, sve radiš što veći, lepo, pravo, fino. Baš je onaj pogled. Mnogo je ljudi dolazilo te gledalo, mnogo su ljudi oduševljeni. Jednako kako je čuđenje kod žitelja Miroseljaca izazvala gradnja ovog objekta, tek njegovo noćno izdanje otvorilo je mnoštvo pitanja. Mi noći ostavljamo tu malo svetlo da gori, ne iz nekih razloga da se nečega plašimo, nego iz razloga da malo sijalice malo pospeše, malo neke više toplote noće, malo radi slane, radi mrazeva. Sad je ovo vreme, tu izlazimo već iz zimskog perioda. Ljudima je to zanimljivo, pa pitaju što gori svetlo, što sija, šta se radi. A i da vam kažem jednu stvar, kad ne stignemo u dan da nešto odradimo, upalimo svetlo pa radimo u noći. Stižemo, uglavnom moramo da stignemo. I tako, misteriozna svetla u noći okružuju jednako nesvakidašnji poljoprivredni projekat u planetarnoj predstavnici Maline.
iako smo sigurni da uprkos svim problemima sa kojima se suočavaju malinari i početnim zadovoljstvom jagodara, jagoda na njivama kraj živahne Moravice neće nadvladati strukturu postojeće voćarske proizvodnje, ali nema sumnje da može da obezbedi poželjnu disperziju rizika proizvođačima koji se predugo bave monokulturom. Galenika Fitofarmacija preporučuje. Nakon promenljivog vremena sa niskim jutarnjim temperaturama koje su za trenutak usporile vegetaciju, prestaje nam najlepša faza u razvoju voćnjaka, a to je svakako cvetanje. To je trenutak u kome se dešava najznačajniji biološki proces, proces oplodnje, u kome pčele kao nosioci polena imaju izuzetno bitnu ulogu. I zato je jako važno da se u ovim fazama čitava strategija zaštite bilja usmeri u pravcu zaštite i čuvanja pčela. Zasadi krušaka, u zavisnosti od lokaliteta i od sortimenta, nalaze se u fenofazi od vidljivih delova cveta pa do punog cvetanja. I sada je pravi trenutak da odgovorni proizvođači kruške prave strategiju za suzbijanje najznačajnije štetočine kruške, odnosno kruškine buve. Prava strategija suzbijanja kruškine buve podrazumeva upotrebu nekoliko različitih insekticida koji deluju na različite stadijume kruškine buve, pa njihovo pozicioniranje je od izuzetne važnosti. Obzirom na regulatorne rešenja i razvoj rezistentnosti, sve je manji broj insekticida koji deluju na suzbijanje kruškine buve. Zato je Galenika Fitofarmacija od ove godine registrovala još jedan moćan i visokofunkcionalan preparat za suzbijanje upravo kruškine buve. Uz poštovanje ekotoksikoloških uslova, uz selektivnost prema određenim grupama korisnih insekata, preparat Furiozo je pokazao izuzetno veliku efikasnost u suzbijanju kruškine buve. Preparat Furiozo u sebi sadrži aktivnu materiju spirotetramat koja pripada grupi ketoenola. Aktivna materija ovog preparata je spirotetramat i ona spada u grupu ketoenola. Ona deluje na inhibiciju enzima koji učestvuju na metabolizam, odnosno na sintezu lipida i na taj način dolazi do poremećaja u preslačenju insekata kao i u poremećaju u polaganju jaja. Značajna karakteristika je dvosmjerna sistemičnost, to je sposobnost Furioza da se kreće iksilemom i floemom i time zaštiti i najskrivenija mesta na kojima se insekti nalaze i hrane, a također pokriva i svaki novi porast u narednim nedeljama nakon primene. Najbolja pozicija ovog insekticida je moment intenzivnog vegetativnog porasta nakon cvetanja, koji se s provodnim sudovima tada najbolje translocira u celoj biljci. Sa aspekta kruškine buve, Furiozo je preparat koji najveću efikasnost ispoljava u momentima kada se kruškina buva nalazi u fazi žutih jaja. Pored velike efikasnosti na kruškinu buvu, aktivna materija spirotetramat se pokazala kao izuzetno dobar insekticid za suzbijanje krve vaše jabuke, pa je tako Galenika Fitofarmacija ušla u proces registracije ovog preparata i u cilju suzbijanja ove štetočine jabuke, koja je sada već postala i primarna štetočina jabuke. U rubrici Vreme plovove nedelje idemo u Požarevački kraj, gde se prisjećamo priče o jednoj farmi krava koja je 2016. bila jedna od rijetkih koja je u to nestabilno vreme dobro zarađivala. Na okupu tri generacije Živkovića nedostaje samo najmlađi potomak koji se još školuje. Lep dan koriste da provedu na polju, na vazduhu, naviknuti na rad vezan ili za njivu, ili za farmu i životinje. Trenutno imaju 27 grla, od čega 10 muznih, nešto priplodnih junica, teladi i junadi u tovu. Hranu obezbeđuju sa sobstvenih 20 hektara i još 30 koje uzimaju zakup. Mehanizaciju imaju sobstvenu kako ne bi zavisili od volje drugih, ali i da bi postigli da sve što pre završe. Skoro smo kupili kombajn, pa vršimo servis. Znači, sve totalno detaljno se pregleda, jer kad krene sezona, tad nema niko vremena, nego gleda da se ubere ta žetva na što kraćem roku, da ne bi neke nevremena bilo problema. A druge mehanizacije, posedujemo 4 traktora, toga je jedan Belorus, rakujice, 2 Fergusona koje su za sitne stvačice, a imamo i 2 pneumatske sedice koje sa velikom brzinom može da postignemo da posejemo to što imamo. To je urađen servis još u januaru mesecu i tako da to ne razmišljamo za setvu.
Zoranu pomažu sin i otac, dok je deda s obzirom na godine i činjenicu da je najstariji u selu pošteđen poslova. Navikli su da rade, da stiču i da imaju, ali poslednjih godina u mlečnom govedarstvu posebno sve manje ostaje farmerima. Stiče otkupa mleka u svom lokalu, držimo laktofriz za svoje mleko i uslužno za još dve porodice. Mnogo malo ima ovih mlečnih krava u selu, dosta se uništilo. Znači, ja sam jedan tu veći proizvođač ovde mleka. Imleku se predaje to, jer na ovom terenu Imlek je glavni distributer i otkupljivač. Slušajte, nije cena ni svuda sjajna, ni da li je druga u pitanju mlekarska kuća, ali eto, moramo nečim da popunjavamo taj budžet za mesečne troškove i tako te potrebe što imamo u porodici. Pa od države se dobija subvencije za krave, to stiže redovno, kažem, kako je regulisano vlada Srbije. Premije za mleko kasne 30, 40 i više dana, zavisno. Trebalo bi to kvartalno da se isplaćuje, ali se kasne uvek je, pogotovo taj četvrti deo. A mleko ide jedan put mesečno isplata preko komercijalnih banka, ali i on je tu neka cena, navodno, ipak zbog tih somatskih ćelija se ostalo, mada malo i sumnjam u tome, jer sam očevidac u drugim mestima gde se otkuplja mleko da to mnogo drugačije ide. I tako da tu sam malo skeptičan u vezi toga. Sumnjati je ljudski i prirodno pravo, a nažalost nezavisna nacionalna referentna laboratorija koja bi otklonila te sumnje i pored obećanja iz vrha Ministarstva poljoprivrede još nije profunkcionisala. Zoran je zadovoljan i ovako, jer ako ne zaradi na mleku, tu su muška telad koja idu u tov, pa onda kane neki dinar i sa te strane. Sve što se oteli ovde na naše, da kažem, porodično gazdinstvo, da li je ženska, ostavlja se za priput, a muške ostavlja za tov. Tu imamo dobru saradnju sa jednom firmom iz Beograda koja otkuplja taj junad. Realni su i nemam nikakvi problema sa tim i sa cenama i sa otkupom i isplatom. Samo se tovi kilaža od 550 do 620 kg, ništa više. Mlade se ne prodaje, mlade telad se ne prodaje. Ovo je ovde izloženo nešto, to su muška, a imam nešto i u drugom delu štale gde se nalazi ostatak. Nego kako odlaze odavde, da kažem, mesto za izlazak tovni junadi, pošto je najbolji tu prijem za kamion i tako to. Ni tov junadi nije danas isplati posao kakav je bio nekada. Postoje velike oscilacije i dosta neizvesnosti. Meni se isplati zato što je moje tele i ja ne otkupljujem. Ovi koji tove klasično, koji nemaju svoje krave, pa sad putem teleta da ubace u junad, nego plaćaju po 500-600 eura, to ne može da se isplati sigurno njima i ja mislim da oni to moraju da odustanu. Meni je tele najjeftinije zato što je moje i ne kupujem ga nekih 160 kg koji košta negde 500 euro i u tome je cena. Mada bi trebalo bar za 20 euro centi da ode gore, da preko 2 eura, 2,10, 2,20 bude junad, s obzirom na cenu mesa, pošto pratimo televiziju, da ne smanjuje se cena junićeg mesa, a otkupna cena se smanjuje. Znači tu nešto neki disbalans ima. Trenutno je u domaćinstvu Živkovića ključna stvar uključivanja najmlađeg potomka u ovaj već uhodan posao. On pomaže, radi sa ocem i dedom, ali postoji bojazan da se ne odluči za posao za koji se školuje i ode na drugu stranu. Kako vreme je došlo da posla sve manje ima, on trenutno je završava tehničku školu, dosta dobro poznaje i pripremu zemljišta, i oranje, i berbu, i setvu, da će on tu da uskoči. Ipak i otac nije, ima zavidne godine, pa ne može on da već 70 godina da i on skače od traktora, će da bude povremeno malo onako rutinski da kaže šta treba, gde. A tu sam ja da koji sa svojih 50 godina nosim najveći teret. O proširenju kapaciteta i većem broju grla za sada ne razmišljaju. Smatraju da je ovakav odnos kada se u obzir uzmu svi ključni aspekti ove proizvodnje optimalan. Nije problem prostora, problem je uvek neka ekonomska strana, jer vremenski treba stići i stočarstvo i ratarstvo, a ujedno i priprema hrane. Pa sve to treba uskladiti i vremenski, da imaš zalihu hrane za stočarstvo, a trpi na drugu stranu i ratarstvo, jer to ne može sutra ili za 2-3 dana, mora tada i mora nekako da brzo da se reaguje.
Na kraju Zoran nam kaže i da veliku podršku imaju od ljudi iz poljoprivrede savetodavne stručne službe Požarevac. Još njegov otac je opredelio da savete za unapređenje proizvodnje potraži tamo, pa i on nastavio tu tradiciju i posećuje predavanja na kojima se proizvođačima približavaju nove tehnologije u poljoprivrednoj proizvodnji. Sa velikim zadovoljstvom našim proizvođačima mogu da predstavim naš hibrid Konsens. Reč je o hibridu iz FAO grupe 600, hibrid koji je godinama zastupljen na našem terenu i upravo iz tog razloga hibrid koji je zaista prošao kroz različite agroekološke uslove, različite uslove proizvodnje, počeš još od 2012. godine pa evo do danas. Reč je o hibridu koga odlikuje izuzetno brzi rani porast, ujednačeno nicanje. Hibrid koji je dosta tolerantan na hladnije, da kažemo, uslove proizvodnje, pre svega misleći na temperaturu setvenog sloja koja je optimalna, kad govorimo o setvi ovog hibrida, već nekih 8 stepeni. Naravno, to je došlo do izražaja u ovoj 2020. godini. Svi znamo kakav je maj i jun mjesec bio sa temperaturama koje su bile niže, daleko niže ispod višegodišnjih proseka. Ono što bih htio da naglasim našim proizvođačima, što njih naravno najviše interesuje, namena ovog hibrida. Kad govorimo o hibridu Konsens, to je hibrid dvostruke namene. Hibrid namenjen prevashodno za berbu beračima, ali i hibrid koji pokazuje izuzetno dobre rezultate u silaži. Reč je o hibridu koji ima izuzetno bujan habitus, izraženu stegrin osobinu, što je veoma važno kad govorimo o aspektu silaže, i sam kvalitet silaže kad govorimo o ovom hibridu je izuzetno dobar. Samim tim, hibrid koji slobodno možemo pozicionirati za teren prevashodno centralne Srbije, gde je uglavnom, da kažemo, dominantna žetva, to jest berba beračima, ali i naravno gde je segment silaže dosta zastupljen. Tako da, hibrid Konsens, dugo godina prisutan na našem terenu i kao takav hibrid koji zaista donosi pre svega jednu dobru stabilnost prinosa. Efikasno i ekonomično rešenje. Tezis i Bonaca suzbijaju korove u strnim žitima. Galenika, fitofarmacija, pravi put u zaštiti bilja. Sinđenta! Sezona stiže! Cene nikad niže! Dual Gold. Obezbedite soji i kukuruzu zlatnu zaštitu od korova. Po čak 20% nižoj ceni. Amistar Extra. Sačuvajte pšenicu i ječam od bolesti. I uštedite čak 20%. Za moje polje najbolje. Syngenta. Proizvodnji kukuruza jako je bitno da kukuruzu omogućimo da od samog starta može da se razvija slobodno bez konkurencije korovskih biljaka kako bi postigli što veće prinose uz što manja ulaganja. Kompanija Adama je u tu svrhu pripremila nekoliko preparata koji su inače već dosta popularni u našoj proizvodnji kod svih poljoprivrednih proizvođača. Za širokolisne korove primenjujemo preparat Chief, a za uskolisne korove možemo primjenjivati naš preparat Nikogan. Chief preparat koji je jako, jako popularan u našoj proizvodnji kukuruza. Proizvođači ga jako vole zato što sve korove koji se nalaze na površini u usevu kukuruza očisti i imamo potpuno čist usev. Znači od momenta tretmana pa skoro do žetve imamo potpuno čistu parcelu. Chief je po aktivnoj materiji mezotrion i može se koristiti jednokratno u dozi 1,2 litre po hektaru, a možemo podeliti tu dozu 0,6 litara plus 0,6 litara po hektaru u zavisnosti od parcele koliko je zaražena korovima. Ne moramo dodavati okvašivač zato što već u ovim našim preparatima postoji okvašivač. I preparat koji se koristi protiv uskolisnih korova to je Nikogan. Po aktivnoj materiji nikosulfuron koristi se u dozi 1,25 litra po hektaru i budite sigurni da ćete imati potpuno čist usev odbranjen od uskolisnih korova. Svi ovi preparati koje sam nabrojao mogu se koristiti od drugog do osmog razvijenog lista kukuruza potpuno bezbedno. Jer zemlja ne može sama, Adama. Ne lečite, sa Kadoransom sprečite. Novi fungicid i Syngenta na bazi kaptena.
pouzdan štit pred ekonomski najznačajnijim bolestima u zasadima jabuke, kruške, višnje, šljive, breskve i kajsije. Izuzetan efekat u zarastanju štećenja od grada, doprinosi boljoj obojanosti plodova, sprečava skladišno oboljenje, onemogućava rezistentnost. Jednostavno, mnogo razloga za Kadurans. Za zdrav zasad, Syngenta. KVS Achilles CLP. Nova zvezda KVS hibrida suncokreta. Srednje rani uljani hibrid iz grupe Clearfield Plus sistema. KVS. Sejemo budućnost od 1856. Kiše koje su padale u danima vikenda za nama, zajedno sa padavinama koje smo imali u prva tri meseca ove godine, će ovu 2021. da učine potpuno drugačijom u odnosu na prošlu godinu, odnosno 2020. kada smo imali situaciju da mesec dana pre setve i mesec dana posle setve kukuruza nismo imali bukvalno ni kap kiše. A kad kažem potpuno drugačiju, pre svega mislim na korove, gde ćemo ove godine imati potpuno drugačiju sliku, odnosno već sa nicanjem kukuruza ćemo imati i nicanje korovskih biljaka, pre svega širokolisnih jednogodišnjih korova. U tu svrhu kompanija Corteva preporučuje poljoprivrednim proizvođačima da odaberu naš herbicid Mustang, koji savršeno suzbija sve ekonomski najznačajnije korove na našim njivama, pre svega mislim na čičak, na henopodium, odnosno pepeljugu, divlja paprika, zatim kereće grožđe, samonikli suncokret. I ovde moram da istaknem problem dva korova, odnosno problem ambrozije i štira, problem rezistentnih korova u prostorima Južne Bačke, odnosno na prostorima gde se uzgaja soja, gde su ti korovi registrovano rezistentni na herbicide iz grupe ALS inhibitora, a koje Mustang savršeno suzbija bili oni rezistentni ili ne. Ovde bih posebno istakao problem rezistentne ambrozije i rezistentnog štira, koje Mustang bez ikakvih problema suzbija, kao i problem divlje konoplje, odnosno kanabis sative, koja je vrlo tvrdokorna adaptabilan korov, koja je pokazala tolerantnost, odnosno otpornost na veliki broj herbicida koji se koriste u kukuruzu. Zbog svega navedenog, u kombinaciji sa izuzetno povoljnom cenom, Mustang je sjajno rešenje za vaš kukuruz. Jer brinemo umesto vas, Corteva. Ovo nedeljnu epizodu nastavljamo još jednom pričom iz okoline Požarevca, koja vraća nadu u značaj porodičnih vrednosti i ukazuje da neki i dalje u poljoprivredi i svojoj zemlji vide pravo bogatstvo. Ko su protagonisti naše reportaže, otkrivamo vam vrlo brzo. Četvoročlana porodica Stević iz sela Bare pokraj Požarevca već pune dve decenije odoleva negativnom trendu koji pogađa njihov kraj. A to je masovni odliv mladih i radno sposobnih van granica naše zemlje. Trudeći se da iskoriste sve blagodati svoje zemlje, neprestano rade i puni optimizma za počinju nove životne i poslovne priče. A u poslednju avanturu u koju su se upustili polažu velike nade. Prvenstveno sam počeo da se bavim ovim zato što sam ostao na selu, tu živim, sa svojom porodicom, suprugom i dvoje dece odrasle. U savet nekih prijatelja i ovo, pokrenuli smo ovaj posao. Od uvek je bilo stoke ili na domaćinstvu, to su bile razne, znači svinje, ovce. A uz savet prijatelja, kolege i jednog dobrog prijatelja, odlučio sam se da se bavim močarstvom. Iako, kako nam reče domaćin, ovde posla, ani životinja nikada nije manjkalo, ovčarstvo bi farmu trebalo da podigne na viši nivo. A odabirom Ilda Fransovaca, čini se da su Stevići na pravom putu. Stado već imamo godinu dana. Znači, ovo je godinu dana. Uložili smo, kupio sam u jednom selu, ovde blizu sela Bara. Prijatelj mi je pozajmio, da kažem, za početak svog ovna. Dobro je kvaliteta, priplodan. 30-35 ovaca imamo na sad trenutnom gazdinstvu, a uz dalji rad, nadam se da će da proširimo. Plan nam je da imamo za početak i duplo, a dalje će da vidimo kakve su nam mogućnosti i kako se razvija ovaj posao što sam započeo. Nadam se da će da
biti uspešan i u proizvodnji dalje. Ovom novom pričom porodica Stević se trudi da dopuni kućnu kasu i da se pored primarnih zanimanja dodatno uposle. A da bi se ti ambiciozni planovi u ovčarstvu realizovali, morali su u samom startu da načine izmene na farmi. Jedan objekat smo imali. Tu smo držali znači, manju stoku, svinje. Ono. Sad smo želili ovce i morali smo neki objekat za njih. To je jedan privremeni objekat, privremeni, da kažem, uz proizvodnju, uz povećanje proizvodnje, ja se nadam da će to malo i da proširimo. Posebnu podršku u ovoj životnoj avanturi našem domaćinu pruža supruga Tanja. Te je sada red da damo reč ovoj dami i da čujemo kako se pre 22 godine snašla u novoj ulozi. Ja sam došla iz Kostolca. Udala sam se za lepog muža svoga Jugoslava, koji je trenirao i igrao fudbal tamo. I tako smo se upoznali i zabavljali smo se nekoliko meseci. Onda smo se prepoznali i prosto poželjeli da osnujemo porodicu. Iz te ljubavi se iznedrilo dvoje dečice, ćerka i sin. I tako, eto, odlučili smo da živimo ovde. Od uvek se ovo domaćinstvo bavilo poljoprivredom, od uvek su imali tako, eto, stoku, što krupnu, što sitnu, što živinu i tako dalje. Meni je to dotad bilo strano dok nisam došla, ali kada sam to sve videla, nekako mi je to bilo sve simpatično, želela sam sve da probam i kravu da pomuzem i da napravim sir i nekako mi je to sve bio onako jedan izazov u kome sam prosto, mislim, ružno je reći uživala, ali prosto sam uživala da prosto sve to znam nekako, da mi je to ono, ide mi lako od ruke i tako smo nekako započeli taj naš život. I danas na njihovom imanju ništa ne može bez Tanjine pomoći. Zajednički rad njihov je adut, ali i uživanje u tome što rade. Ja ovde dođem, ja sa njima pričam, mazim ih. Meni je sa njima zaista ono relaks, ali baš relaks. Ovo zapravo ne iziskuje nešto previše, mislim, ono, niti vremena, niti neke velike pažnje. Bitno je ujutru doći u neko određeno vreme između 7 i 8 sati, nahraniti ih, da im se zob u vidu kukuruza. Dok one to zobaju, ja im ovde napravim fino, prostrem im sena, vodu im naspem i onda one kad završe znači, sa zobom, fino uđu. I to je sve što se tiče njih, što se tiče recimo tog prepodneva. Popodne imamo silažu koju smo isto hteli da probamo. To je neki kukuruz poseban koji se poseje i onda se napravi ta hrana i i to smo im davali u popodnevnim satima. Znači prepodne im damo zob i sena suvog, a u popodnevnim satima im damo isto tog zoba i tu silažu i one tako budu namirene. Znači to je sve što one iziskuju od nas sada. Recimo treba pripremiti hranu, to je proces. Treba puno hrane. Ove godine smo poseli i malo dete, imamo obradive zemlje. Nemamo puno, ali imamo nekih 4-5 hektara obradive zemlje. Poseli smo detelin, što je dosta važno za ishranu ovaca. Radili smo silažu prošle godine i nadam se da ćemo, ne nadam se, nego sigurno će da radimo i ove godine, pošto je dobra hranjiva i kabasta hrana koja je stvarno za ovce po meni i po savjetu prijatelja dobro. S obzirom da su Stevići u ovoj avanturi samo godinu dana, njihova priča će se tek zahuktavati, a mi ćemo sa zadovoljstvom nastaviti da pratimo njen razvoj. A do tog sledećeg susreta prepuštamo našoj sagovornici da završi ovu reportažu i kaže šta to nju, za razliku od brojnih komšija i kolega, drži u Srbiji, u nadi da će oni koji ovo slušaju i gledaju, a pritom i planiraju da napuste zemlju, možda promeniti planove. Ja sebe nikada zaista ne vidim da odem odavde, jer ovde su svi moji, ovde mi je porodica, ovde mi je tata, ovde su mi, znači, ne znam, prosto ne bih mogla da zamislim da ja budem tamo negde i da prosto moja duša, ono, pati za ovim ovde.
mogu otići na par meseci, da zaradim neki novac i to i da se vratim. Inače, ovaj, da ja sebe vidim negde, da ja odem odavde daleko od toga. Nikada, zaista nikada. Ovaj, jer i ovde jako lepo može da se živi i može da se zaradi. Ko želi da radi i ko je sposoban da nešto napravi, napravit će i ovde. Nalazimo se u usevu kukuruza u ataru sela Jarkovac. Ovde je setva obavljena pre nekih mesec dana, a prvi i poslednji herbicidni tretman se odradio pre nekih 7 dana kada se ovaj kukuruz nalazio u osmom listu, odnosno osmi list je bio u potpunosti razvijen. Odlučili smo da radimo preparat Coltrane, poslednje i najnovije rešenje kompanije Adama. Coltrane je selektivni herbicid namenjen za suzbijanje jednogodišnjih i višegodišnjih širokolisnih korova. U sastav ovog preparata ulaze dve aktivne materije, mezotrion i dikamba. I upravo se on nameće kao idealno rešenje u suzbijanju najtvrdokornih jednogodišnjih i višegodišnjih širokolisnih korova, kao što su poponac, palamida, štir, abutilon, konoplja, samonikli suncokret. Ovaj preparat, pored izrazitog folijarnog delovanja, ima i rezidualno, odnosno zemljišno, te usev kukuruza čini čistim, odnosno ne dozvoljava novim korovima da niču i do 4 nedelje nakon primene. Doza primene preparata Coltrane je 2 litre po hektaru jednokratno ili u split načinu aplikacije 1,2 litra do 6. lista i nekih desetak dana od posle prve primene 0,8 litara po hektaru do 9. razvijenog lista. Zbog specijalnog adjuvanta bezbedno ga je primenjivati do 9. lista, što ga odvaja od svih konkurentnih preparata na tržištu koji u sebi imaju dikambu i primenjuju se samo do 6. razvijenog lista kukuruza. Coltrane je odličan partner preparatu Nikogan, gde ćete u kombinaciji ova dva herbicida imati kompletnu zaštitu u kukuruzu od svih jednogodišnjih i višegodišnjih širokolisnih i uskolisnih korova. Jer zemlja ne može sama, Adama. Ne lečite, sa Kadoransom sprečite. Novi fungicid i Syngenta na bazi kaptana. Pouzdan štit pred ekonomski najznačajnijim bolestima u zasadima jabuke, kruške, višnje, šljive, breskve i kajsije. Izuzetan efekat u zarastanju štećenja od grada, doprinosi boljoj obojanosti plodova, sprečava skladišno boljenje, onemogućava rezistentnost. Jednostavno, mnogo razloga za Kadurans. Za zdrav zasad, Syngenta. Rhythmix Plus za dobar start soje. Rhythmix Plus za čistu soju bez korova. Galenika, fitofarmacija. Da bismo održali zdravstveni potencijal ovakvog zasada i da bismo doveli do pune efikasnosti, iz kompanije Syngenta ovoga puta izdvajamo fungicid Quadristop. Quadristop ima preventivno, kurativno i eradikativno delovanje na najznačajnije bolesti maline. On je dvokomponentni preparat koji se sastoji od dobro poznatog difenokonazola i azoksistrobina koji u ovoj formulaciji deluju sinergistički. Brzo usvajanje štiti ga od ispiranja kiša. Transport sa lica na naličje lista i kretanje ksilemom, odnosno sprovodnim sudovima, štiti i novoizrasle delove biljke. Upravo ova osobina Quadristop čini veoma fleksibilnim u vremenu primene, a kratka karenca samo je dodatni benefit za dobro zdravstveno stanje biljaka i bezbedan plasman vaših proizvoda. Pravo vreme primene u malinama je faza diferenciranih cvetnih pupoljaka i obavezan tretman nakon završene berbe. Ovo je garancija da u sledeću sezonu ulazite sa visokim potencijalom roda. Samom kombinacijom ove dve aktivne materije mi u stvari obezbeđujemo takozvanu antirezistentnu strategiju.
Kvadristop je registrovan u Malini za borbu protiv prouzrokovača ljubičaste pegavosti lastara, odnosno didimele, zatim u Jagodi u borbi protiv prouzrokovača sive pegavosti lista, kao i u Paradajzu, Kupusu i Lubenici, gde se borimo protiv prouzrokovača alternarije i plamenjače. Uz pomoć Kvadristopa imat ćete velike prinose i siguran plod. Ostanite zdravi. Svi želimo stabilne i visoke prinose i zato je važno da napravimo prave izbore. KVS je u svom istraživačkom centru u Srbiji pažljivo probrao hibride 5. i 6. grupe zrenja, kao što su KVS Filip, Kleopatras i KVS Lukas, koji garantuju visoke i stabilne prinose. KVS. Sejemo budućnost od 1856. U oktobru, kada je grožđe slatko i zrelo, pravo je vreme za posetu nekom domaćem vinogorju. A mi vam preporučujemo jednu vinariju u Župi Aleksandrovačkoj. Saša Nikolić, rođeni Župljanin po vokaciji svetski putnik, živeo i radi u mnogim delovima Evrope, ali ga je nešto vuklo da se vrati u rodni kraj i skući se negde u župskim vinogradima. U tom momentu nije ni pomišljao na neki biznis sa vinom ili turizmom. Naprosto želeo je kuću okruženu čokotima vinove loze. Kupio je zemlju na brdu sa koga puca fantastičan pogled na ceo Aleksandrovac i okolinu, podigao kuću i posadio vinograd, ali sa konzumnim, a ne vinskim sortama grožđa, i odatle je sve krenulo da se raspliće u pravcu koji nije bio ni planiran, ni očekivan. Konzumno grožđe nije imalo prođu, pa je Saša podizao nove vinograde sa vinskim sortama, te su onda zafalili sudovi, muljače, podrumi i tako je nastala vinarija Nika. Zatim su prelepi pogledi, dobra vina i rakija počeli da privlače goste, te je sledeća logična faza ovog biznisa iz nehata bila razvoj turističkih kapaciteta. Sad čekamo goste da dođu. I imamo u planu još proširenje tih smeštenih kapaciteta. Trenutno imamo ta 4 apartmana koje nam služe za izdavanje i to, a u planu nam je da možemo jedan autobus da smestimo, to je negde otprilike oko 50-ak ležaja, što bi to bilo nekih 25-26 soba i to sa jednom većom degustacijom salom za 150 osoba. Trenutno imamo ovu jednu salu za 40 i imamo jednu za 20 osoba, a kad je lepo vreme, onda možemo mnogo veći broj gostiju da primimo, iz razloga tog što imamo dosta tih nekih terasa po dvorištu, tako da možemo da napravimo, imali smo mi grupe do 150 gostiju. Da bi vinogradi Nikolić izgledali ovako impresivno, bilo je potrebno mnogo napora, jer ovo brdo iznad Vitkova nije nudilo ništa osim fantastičnog pogleda. Nije bilo ni puta, ni struje. U sve to je gospodin Nikolić morao sam da investira, a i mnogi objekti na imanju nastali su baš kao i ceo ovaj biznis, iz nehata. Svi ovi objekti i vinogradi, po načinu kako su nastali, i svako ima svoju priču. Svako ima svoju priču, recimo konkretno ovaj ovde objekat. On je napravljen zato što smo tu hteli da skupljamo kišnicu. Pa smo onda napravili to, posle smo videli da tu ima neka ploča, pa čekaj što mi ne bi sedeli na toj ploči, posle ajde da je pokrijemo. Pa i onda smo napravili tu sad neki objekt i sad tu mi kao nešto pričamo, mi smo to hteli, sad nismo hteli, nego to je u toku gradnje se nametnulo, tako da je to ispalo sad i svi sad vole tu da sede, jer smo namerno stavili velike staklene površine, prozorske, da bi mogli ljudi da imaju vizuelno dodir sa vinogradima, uopšte sa prirodom, sa okolinom. Mi 4 planine vidimo odavde, velike planine.
Sada čitav ovaj kompleks izgleda fantastično i što je još važnije, gosti u vinograde Nikolić rado dolaze. Čak i u oktobru, kada obično nije veliko interesovanje za turizam, svi kapaciteti u vinariji Nika bili su puni, verovatno zbog prakse domaćina da goste dočekuju ko rod rođeni. Kod nas se dolazi kao kad se ide na slavu. Znači, ide se na slavu i tamo se zna šta se sprema, šta se jede, kako se jede. To se sve unapred mi dogovorimo, šta ko, da li neko posti, ne posti, da li je vegan, vegetarijanac i to sve i mi to tako onda spremimo. Ali glavna priča je vino. Onda mora da se priča o tom vinu, da se vidi. Ljudi vole da vide gde se to proizvodi. Ovo sad u jesen, kao što ste vi došli, da vide kako se to radi. Da to nije to samo tek otvoriti flašu i popiti vino. Ima i za te svake flaše ima dosta nekog rada i neke muke i nečega, ali je na kraju to sve lepo. Kada se probaju sva vina i ispričaju sve priče, gosti i na imanju i okolini imaju mnoštvo sadržaja da kvalitetno ispune dan. U samoj vinariji prave planove da dodatno obogate ponudu. Imamo dole u šumi domaće životinje, imamo jednog magarca, imamo košutu, imamo ovce, tako imamo i jarce od prošle godine. I tako da to je ono što se tiče ovog ovde dela. U tom novom projektu smo isto predvideli neki program gde bi ljudi u slučaju recimo lošeg vremena ostali tu. Da li je sad će to da bude neki mini spa centar ili nešto to će da vreme pokaže. Onda imamo tu u Aleksandrovcu, u gradu, imamo dva muzeja, zavičajni i muzej vinarstva i vinogradarstva. Onda imamo četiri manastira ovde u krugu od 10-15 km koji su onako vredni da se vide. Vrnjačka banja nije daleko odavde, Kopaonik je na 43 km. Tako da to su ovako neka poznatija turistička mesta. Mi dosta gostiju dobijamo iz Vrnjačke banje, ovde dolaze na dnevni izlet, dolaze na degustacije, na ručkove, na bakanalije. A kada gosti pođu odavde običnu prtljagu, imaju i po koju flašu dobrog vina iz vinarije Nika, a uz ovo piće bogova odlično se slažu i kvalitetni sirevi. Zato svim ljubiteljima ove vrhunske gastronomske kombinacije preporučujemo da svrate u susedno selo Laćisled, u mlekaru porodice Miletić, koja po jedinstvenoj recepturi proizvodi pečene sireve, delikates koji može da se kupi samo ovde. Pečeni sir koji mi radimo je desertna vrsta sira. Ne spada u grupu klasičnih tradicionalnih sireva, ani grupe kačkavalja. I način na koji se radi se razlikuje od svih do sad poznatih modela proizvodnje u Srbiji. Tako da ga mi zovemo prvim srpskim sirom. Razlikuje se na ukusu, u konzistenciji, u svemu. Kada probate, vidite da niste to do sad jeli. I ako želite da ga uporedite sa nečim iz uvoza, vidjet ćete da ne liči ni na to, potpuno je inovativan. Pa on spada u grupu punomasnih sireva, koji imaju 55% mlečne masti, delimično zrelih sireva, jer su preko 2,5 meseca na zrenju. Peču se sa dodatkom slanine, domaće slanine, slanine mangulice, tako da za tih sat vremena dok se sir peče sa dodatkom slanine, slanina se topi, probija u sir, i tako sir dobija aromu, ne dodajemo veštačke arome dima. Imamo i sa goveđom pršutom koji se peče na puteru. On ima lagani šmek na mleko, tako da su svaki na svoj način egzotični. Uz ove teže gurmanske delikatese, Miletići pripremaju i light varijantu svog jedinstvenog delikatesa sa maslinama. Mi smo je probali i odlično ide uz dobra župska vina. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje!